toj fazi kad sam birao zvanje, to je bilo kao normalno. Poću školu, značilo je poću nautiku. One su suočene sa pomorcem koji je osutan, kojega ona očekuje, kojega voli i želi. Godinu dana nabro, to je bilo normalno. Normalno, mene tada jednog dječaka, kad sam se radio posle 15 godina, nije me niko ni mogao prepoznati. Počela sam davno, 68. kao vrlo mlada osoba, završila sam već kao vremešna, 2001. U pomorskom poslu na jednu stranu dobiješ, na drugu stranu izgubiš. I onda mi je rekao jednu rečenicu, ne znam hoće se sad naljutiti da je ovako javno kažem, ali glasila je doslovno ovako: tko tebe voli?